Hrvatska je izgubila jednu jaku, karakternu, dobru i poštenu osobu. Mislim da u ovom trenutku svi moramo žaliti. Takvih ljudi nije bilo baš previše u Hrvatskoj. Šteta što Hrvatska ne imala heroje Domovinskog rata. Fred bi bio, ili Friend, kako smo ga mi zvali, sigurno bio heroj Domovinskog rata. Jednostavno, kao prijatelj, mi je jako žao državan i obitelji, i sinu, i supruzi, sućut i jednostavno što. Teško mi je kada na ovakav način gubimo dobre ljude koji su davali sve i u ratu i u miru za Hrvatsku državu.